Dobar dan, dobrodošli u današnje inspiracije. Za sve vas koji ne znate, verovatno ima i takvih, evo prilike da saznate, ja sam Žana Karaklajić, nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći i danas imam jednu tako fenomenalnu gošću i toliko sam srećna i raspoložena i zadovoljna i puno mi je srce što je sa mnom ovde u studiju, jer je neko koga dugo godina pratim, neko ko, ne znam, stvarno kad mi je teško, kad nisam sva svoja, ja pomislim na ovu ženu, mislim vrlo često da se ne lažemo, život je džungla i sve nam je teže i teže, ja pomislim na ovu ženu i iskreno rečeno bude mi lakše, ona je posebna, ona je svoja, ona je hrabra, ona je izuzetna žena i mislim da je već samim svojim imenom, mislim da je ne treba ni predstavljati. Znate ono kad kažete čovjek je uspeo, onda kad mu samo ime izgovorite, a za mene je ona uspela i ja ću sada reći samo Sara Bero. Moja današnja gošća i inspiracija, ne današnja, nego pravo da ti kažem Sara životna inspiracija. Meni je jako drago na ovakvoj najavi, baš si me onako raznježila, bukvalno će mi suze krenuti. Hvala što si me pozvala da i ja dođem u tvoju emisiju, jer pratim tvoj rad i jako sam ponosna što sam sada ovdje sa tobom. Jo, bre, pa znaš koje su ovo reči za mene zaista, jer pa vidi, moram priznati, kroz emisiju je prošlo dosta ljudi, baš mnogo ljudi, ali iskreno ne pamtim da sam bila ovako nekako, ne mogu da kažem samo uzbuđena, nego bre, ja toliko cenim to što ti radiš i smatram da je tvoj put jedan od, hajde sad da se ne lažemo, ali zaista najtežih među ljudima ovima koji su dolazili, tako da stvarno imam ogroman respekt i nastojeću da ovu emisiju, pošto znam koliko si ti zauzeta, znam da sada posle ovoga trčiš da nosiš humanitarnu pomoć i to nije priča, to je zaista tako, tako da ću stvarno nastojati da nekako izvučem maksimum iz ove emisije, eto to je neka moja, da kažem, misija. Dugo sam razmišljala kako da započnem ovaj intervju i evo ja bih recimo tebe pitala, pošto sam juče inače, jeli, pratim, gledam što tvoje intervjue, što na društvenim mrežama, zaista baš sam tvoj pasionirani onako gledalac, fan mi je nekako, ajde neka bude i fan, evo tvoj sam fan, čula sam mnogo toga si rekla, ali evo ja bih na primjer tebe pitala kako bi ti definisala, kako bi ti svoju decu, kad bi ti neko rekao da predstaviš svoju decu, kako bi ti predstavila? Pošto živimo u dobu političke korektnosti, treba da pazi čovjek šta, kako da kaže, i meni se toliko ti neki, znaš, izrazi ne dopadaju, deca sa posebnim potrebama, hendikepirani, ovo ono, jednostavno meni se to lično ne dopada, pa evo sad ja kad bi tebe pitala kako bi Sara Bero svoje dve devojčice, ti imaš tri devojčice, ali konkretno Irmu i Ildu, je li tako, kako bi ti opisala? Pa upravo si, zato što eto, često kad gostujemo, voditelji su dosta neinformisani pa i nazovu djecu, vi imate bolesnu djecu. Mislim, ja se ne vrijeđam, generalno meni stvarno ne smeta nikakav izraz od nikoga, ali isto tako smatram da ljudi koji se bave javnim poslom trebaju na neki način da se edukuju, i pogotovo kad su tako osjetljive teme. Ne zbog mene, ja nisam osjetljiva, ja sam već dugo u ovome i pričali smo prije u Skafu da već 14 godina sam prošla sve i svašta, ali
to su neke ranive kategorije i prosto i sama kažeš da svakodnevno razni izrazi se koriste, ali stvarno nemam kompleksa, to je tako, to je moj život, to su moja djeca, djevojčice imaju Downov sindrom. Downov sindrom niti je bolest, to je stanje u kom se neko nalazi, svi smo mi različiti, ti si visoka, ja sam mala, neko je nizak, neko je visok, neko je debeo, mršav, tako da Downov sindrom je sastavni dio njihovog života. Naravno da su to naravno da imaju poteškoće u razvoju, ali svi mi imamo poteškoće neke. I niko od nas ne može da dostigne sve da je na samom vrhu. Ja super kuvam, druga žena ne kuva uopšte, neko je izvrsan atletičar. Tako da svi imamo neke nedostatke i poteškoće i niko od nas nije savršen, ali ljudi to uopšte ne žele da se gledaju tako. Ali kada sada čuju ovo, složit će se sa mnom jer je to tako. Ja ne mogu da budem, ne znam, naučnik, ne mogu da... Znači, ja imam neke nedostatke. Nisam završila fakultete 1-2, nisam masterne. Znači, ali imam neke druge vrline i neke druge dari koji neko drugi ne može da postigne. Tako da svi mi imamo neke poteškoće koje su nam nedostižne, tako i osobe sa Downovim sindromom. Djevojčice uvijek najavim. Ja sinoć kada sam dolazila na izlaznoj rampi da platim autoput, kaže cura, ja izvinite, kako ste mi poznati? Ja odmah iz punih usta kažem, ja sam Ildina Irmina mama, da, djevojčica koja imaju Downov sindrom. Da. Jao, ja vas pratim. Tako da ja stvarno nemam kompleksa sa time, ali isto također znam u našem udruženju, pošto se ja bavim, ja sam inače predsjednica savjeta u školi gdje je 150 djece, imam i svoje prvo udruženje za djecu sa Downovim sindromom u Crnoj Gori i tu sam se susrećala sa, majke prosto se vrijeđaju se kad im kažeš dijete s posebnim potrebama. To su ranjive kategorije i pogotovo jako je teško iskomunicirati sa njima, jer uvijek se desi taj neki, ajde da kažem, dio kada se one uvrede, jer su one same po sebi već ranjive. Ali ono što je za tebe karakteristično je da si ti zapravo preteča svih ovih današnjih majki. Imamo prilike na društvenim mrežama da vidimo dosta je dece koja eto, prosto su u tom nekom svom fazonu, da tako kažem. I ti si preteča tih majki. Ti si jednostavno, ja mislim, u regionu prva žena koja je progovorila javno o nečemu što bi trebalo da bude sramota. A zapravo nije nikakva sramota. I jako mi se dopada ona tvoja rečenica koju često ponavljaš, ali mislim da je treba, pametne stvari treba često ponavljati, jer pametne stvari prosto treba da se usade na kraju u mozgove nekih ljudi, a to je da pre svega roditelj treba da prihvati to svoje dete, jel tako, da ga prihvati, da kaže ok, moje dete je tako i tako, ja ga prihvatam, i da će samim tim prihvatanjem roditelja i sredina drugačije gledati. I ti zaista to, ti živiš tu priču, to nije, evo mi smo se sad, Bogu hvala, i lično upoznale i hoću da znam da ljudi znaju da ono što ti pričaš, to si ti. Da. Ti nisi fake, ti si stvarna, ti si real u moru fake likova. I znači, neko si ko je stvarno utro put, bre, treba da ti budu zahvalni na tom. Pa ja... Ne znam koliko si ti, da li si ti toga svesna? Pa meni drugi ljudi sa strane govore isto što i ti. Onako, baš su... I to je stvarno živa istina. Ja sam prva žena u regionu koja je počela javno da priča o osobama koje imaju poteškoće u razvoju. Zapravo to se desilo kada je Irma izgubila kosu i onako kad smo se pojavili u Delta City-u, ljudi su se sklanjali od nas, ono kao daleko bilo, kao ono šokirani. Ona onako ćelava u haljenici posle teške operacije, to nam je bila prva šetnja. I onda sam onako došla kući sva potrešena i razmišljala sam
šta da uradim da kad uvedem djecu u igraonicu sve druge majke ne izvedu drugu djecu. No, vjerujte mi, ja uvedem Ildu Irmu u igraonicu, znači automatski nastane stampedo, nijedno dijete se ne nađe više, one sve jure za djecom, djeca bježe i ona dođe, mama nema i onda tako ja uđem u igraonicu, igram se sa njima i onako bila sam pomalo tužna i onda sam razmišljala šta da uradim, da pokažem drugim majkama da Downov sindrom nije prelazan i da neće preći na njihovo dijete. Nijedno dijete koje ima poteškoće u razvoju ništa od toga neće preći niti na vas, niti na vaše dijete i da prosto moram nešto da promijenim. I tad sam došla na ideju da napravim Facebook stranicu Ilda Irma gdje sam svakodnevno izbacala kako one jedu, igraju, spavaju, kako one rade sve što i druga djeca. I to je onako bilo jako zapaženo od naše voditeljke sa našeg televizija, onda sa ovdje sa vaše i to je onako, ljudi su bili fascinirani, onda sam onako bila vetar u leđa svim današnjim mamama koje vidite na Instagramu, ima ih puno, podržavala i šerovala, baš sam im bila onako jedna podrška. I jako sam srećna što su sada tu i tada sam 2016. ili 15. godine izgovorila tu rečenicu koju nigdje nisam pročitala, nego je lično moja rečenica. Morate da prihvatite svoju djecu, a kada ih vi prihvatite, prihvatit će ih okolina. Ako ja sad skrivam svoje dijete i ne izvodim ga iz kuće, ako je ono sakriveno, ako ne ide na rođendane, ako ne ide u bioskop, pa prvi put kad ga izvedete u dvorištu, naravno da će komši da se šokiraju jer ga ne gledaju svaki dan. Ali ako vi svakodnevno vaše dijete stavljate u prvom planu, mene savršeno ne zanima što pojedini ljudi kažu, ja, ona je postala popularna preko bolesne djece, ona njih koristi i tako dalje. Okej. Dobro, ajde vi postanite popularni sa vašom zdravom djecom. Ajde uradite nešto korisno za vaše društvo, za vas. Ne gubite vrijeme optuživajući mene. Dajte uradite nešto da bi bili zadovoljni sa svojim životom, jer nijedna zadovoljna osoba se ne bavi tuđim životom. Uspješni ljudi se bave svojim uspjehom i uvijek ćeš imati podršku od uspješnih žena, kao što si ti, kao što su druge žene. U mojoj okolini ja imam jedne tako divne, uspješne žene koje su tu uvijek i da mi pomognu i što se tiče marketinga i što se tiče svega. I uspješna žena uspješnoj ženi će uvijek biti podrška. A neuspješne žene koje su nesposobne, isfrustrirane, one neće naći ni jednu drugu opciju bez da zamjeraju meni, tebi i nekom drugom. Tako da, ja sam životnu priču onako, ja sam svoj život zgrabila i rekla, to je to, to je moj život, jedan jedini, i ja ga moram živjeti. Ja sam se udala prvi put sa 17 godina i ja nisam imala djetinjstvo, ja nisam imala tinejdžerske dane, ja nisam imala, ajde da kažem, one devojačke dane. Ja sam sve te dane provodila raznim bolnicama, institutu, od Beograda, Turske, Italije, pa ne znam gdje. Ja sam svoju mladost dala Ildi Irmi i ne kajem se zbog toga sam jako ponosna i srećna. Ja sam sa 19 godina, mislim, dijete, ono, znate, dobija djecu, jednu takvu misiju životnu. I prosto sam ih od samog starta prihvatila kao najnormalnije, kao najljepše i najbolje djevojčice na svijetu. I tako je i dan danas. Nešto, to stvarno vas slušam te jako pažljivo. To je fascinantno, znaš, zato što si ti bila toliko mlada, nisi imala iskustvo, bila si nezrela. I sad, hajde malo da se vratimo na taj početak, da tako kažem. Prvo, samo jedna opaska, ja ne mogu da verujem da postoje ljudi koji misle da je tako nešto zarazno. Dakle, ispod kog kamenja žive ti ljudi. To je prvo, čula sam te dok u intervjuima ranijim si to govorila i to recimo za mene bilo
apsolutno neverovatno. Znaš, ne možda veruješ da, da postoje takvi, moram baš da upotrebim taj izraz, bolidi koji razmišljaju na takav način, ali očigledno postoje, znaš, i ovaj svet je jedna džungla, ja to mojoj čerki govorim, život je pred njom, znači prosto nisu ptičice i cveće, na nama je da u džungli nađemo onu najmanje otrovnu biljku, kapiraš. A sad da se vratim na, na ovo što sam htjela da te bazično pitam, to je da li se, sigurno se sećaš, sećaš li se tog trenutka kad ti je to saopšteno, kako si se osjećala i baš me interesuje način na koji je saopšteno, da li je bilo brutalno, da li je bilo onako uvijeno i sledeće pitanje bi bilo da li je postojala, mada si ti već dala odgovor, ali, ali evo, hajde ipak da pitam, da li je postojalo neko zrnce dileme? Saro, šta da radiš? Da li, da li je postojalo zrnce dileme? Ja sam imala jako, zapravo jako težak porođaj i porodila sam se u 7. mjesecu. Ja sam do 7. mjeseca radila svaki dan u pekari i to je jedan jako težak posao. Pogotovo bila sam trudna u tom nekom ljetnom periodu gdje je u našim pekarama po 50 stepeni. Ali to meni uopšte nije smetalo. Bila sam jako aktivna. Prije podne sam radila u pekari, posle podne sam išla na kurs frizerskog. Baš sam bila aktivna i bila je to jedna jako vitalna i praćena trudnoća u najboljoj klinici kod nas, sve privatno, sve naj. Tripali double test su bili u redu i sve je bilo u najboljem redu do 7. mjeseca. U 7. mjesecu sam počela da se osjećam jako loše, da mi se krv nije zapravo bio u redu, počeo da se proređuje i kada sam pošla na toj zadnjoj kontroli, oni su me hitno sproveli na porodilište. Tu mi se prorijedila crvena krvna zrnca, dobila sam taj HELP sindrom i porođaj je bio baš težak, bila sam i u komi, bila je baš jako težak porođaj. Stigle su na svijet one, ja sam njih rodila na dan svog rođendana. Znam se. One su rođene 18.8.2008. godine, a ja sam rođena 18.8.88. I tu ima nešto. Tu ne može da... Nisam ja to isplanirala. Aha, rodit ću ja njih u 9. mjesecu, carskim rezom, na dan svog rođendana. Nego ovaj gore, ja vjerujem u Boga, kažem da je to sve onako namješteno. I one su rođene na dan mog rođendana i onako ja u porodilištu porađam se na stolonu, sestrice, babice oko mene pjevaju srećan ti divan dan i tako, dobila si najljepše poklone i stvarno je tako bilo. I one su bile na neonatologiji, bile su u inkubatoru i posle prve posjete rečeno nam je da s bebama nešto nije okej, ali da se čeka taj neki nalaz. Nalaz je stigao, ja i moj otac smo, tadašnji moj suprug je bio na putu i ja i moj tata smo otišli kod genetičara jer su nas tamo uputili i bio je to jedan stari genetičar, neću mu ime spominjati jer je nažalost preminuo i onako svrato je rekao dobar dan jer ja sam mama Huremović bliznakinja. Aha, dobro, e pa ovako da vam kažem, one su djeca sa poteškoćama u razvoju, nije rekao čak ni poteškoćama. One neće ništa moći. Neće moći ni samostalno da idu u toalet, one neće moći ni u školu, ništa. One ništa neće moći. Ja sam čula tih par rečenica i stvarno više nisam čula ništa. Samo sam molila tatu da što prije izađemo i tako je bilo. Mi smo izašli. Kao rekao je u fazonu da mi oni ništa ne trebaju, da sam ja mlada žena, da treba da ih ostavim i da se posvetim svom životu. Znam samo da sam se rasplakala i da sam molila tatu da izađemo i mi smo stvarno izašli i vozili smo se u auto. Ja sam, znam se, sjećam to kao dan danas da sam baš dosta plakala i da sam ga molila da me ne vodi kući. Nisam htjela da odem kući. I
ne znam, vozili smo se dugo, baš dugo. I tamo kod nas postoji jedna rijeka i kod toj rijeki ima jedan restoran i tamo su vodopadi i rekla sam da me povede tamo. I tamo smo sjeli i na putu do tamo mi je pričao da je Bog izabrao nas, da se on nama dese, da će on biti cijeli život uz mene, da ništa ne brinem i da će one biti predivne djevojčice, da nisu mi dali uopšte opciju da se obradujem mojim djevojčicama. Nisu mi rekli da će oni da me zagrle, da će one pružati samo ljubav, da će one znati da se smiju, da trče, da igraju, da pjevaju. Nisu rekli pravu stvar. Brutalno su ti saopštili. To je brutalno. Ja se dan danas borim neljudski sa time da se takve stvari roditeljima ne govore na takav način. Naravno. I imala sam i dosta seminara, imala sam svoje motivacione govore u Banja Luci, Brčkom, na Novom Beogradu, u Sarajevu. Upravo na toj temi, znam da je posle toga došla moja mama sa nama i mi smo se tako dogovorili da ih što prije izvedemo iz bolnice i od toga dana do dan danas, već sad 15. godina, one za mjesec dana pune da, 15 čovječi, godina, čovječi, da. Je u njih uloženo samo najogromnija ljubav, najogromnija pažnja. To su djevojčice koje su obišle pola Evrope, gdje ovi hejteri pojedini neće nikad ni za dva života. To su djevojčice koje su bile prve manekenke ne u regionu, nego u svijetu. Nije Melanie u Njujorku, meni je žao što je Crna Gora mala, nego je moja Ilda sa 4 godine prošetala toga, na Montenegro Fashion Weeku kod Srđe Lubarda i nosila kreaciju Nade Koljenšić. Prve manekenke bavile su se baletom. Sve smo probali. Sve što smo željeli, sve smo probali i u svemu tome smo itekako bili dobri. I tekako ste dobri i dalje. Da. Dozvoli mi samo jednu stvar da kažem, zaboravajuću, jako mi je važno da kažem. Ja prosto apelujem, evo, koristim, imam neku svoju platformu, imam neki svoj glas, stekla sam neko ime, imam pravo da kažem. Čovjek inače treba da voli posao kojim se bavi, jel' tako? Da. Šta će ti posao ako ti ga ne voliš, ako ga otaljavaš, ako to su za mene promašeni životi, je li tako? Trebalo bi da budemo kreativni, da volimo to što radimo. To sad sve zvuči bla, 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 truć, ali to prosto jeste to tako. Je neke stvari su takve. Pogotovo ljudi koji se bave medicinom. Pogotovo ti ljudi. Oni imaju posebno važnu ulogu u našim životima. Evo, ja ću stvarno da napravim presedan, nikad svoje neke intimne stvari, nešto, da, mislim, pričala sam o nekim stvarima, ali kad je gost u pitanju, ne. Ali iskoristit ću priliku i reći ću ti sobstveni primjer, jer si mi inspirisala. Ja sam takvu traumu doživjela. Ja imam čerku koja ima 25 godina, pre te trudnoće, imala sam drugu trudnoću, otišla sam sva srećna na kontrolu, izvini, mislim, ovo su stvarno stvari koje se nikad ne zaboravljaju, to i sama znaš, da bi mi određena osoba iz Narodnog fronta rekla, šta je ovo? Ne vidim ruke, ne vidim noge, šta se ovo dešava? Bez razumeš bez kao, empatije. Mislim, ja kapiram da je to za nju jedan, kako se već kaže, ono, ultrazvuk, jedna od hiljade budala koje ona tu vidi, da ona razmišlja o lovi, o putovanju, ona očigledno ne voli svoj posao, razumeš, ona ga radi tako pa ga radi. Naravno. Međutim, ona ga ne radi tamo u nekoj kancelariji, ne popunjava neke formulare, razumeš. Ali ona u tom momentu ne razmišlja, ona ne da će razmišlja. Ta rečenica ostati Saro, do kraja ja života nikada, u tvojoj glavi. Ja to nikada, ja verujem da mnoge žene koje gledaju moju emisiju,
imaju slična iskustva. Naravno. I takve situacije se ne zaboravljaju. Ja se tačno sećam, znaš, to su oni momenti kad se sećaš šta si imao na sebi, kako je vreme bilo. Bila sam sa ocem deteta i on je otac i mog tog drugog deteta, jeli, moje drage ćerke. Ja sam konsternirano izašla, razumeš, iz ordinacije i ja jednostavno više se ničega ne sećam. Desilo se da sam tu istu doktorku videla u McDonald'su posle, ne znam, recimo neki 5-6 godina. Ti manje veruješ da su mi se noge oduzela. Da su mi se noge oduzela, da sam ja ostavila svu klopu, izašla iz McDonald'sa i počela da plače. Morala sam ovo, evo, prosto si me inspirisala da ispričam svoj primjer. Ja dan danas kad čujem za genetičara toga, kad, mislim, dok je bio živ i tako, ono, isključivo sam kontrole djevojčica tražila kod drugog doktora i tad je se promijenila genetičarka Miljana, inače ona bila načelnica kliničkog centra Podgorice. I kad sam ih prvi put dovela na kontrolu, to je bilo posle 6 mjeseci rada u igalu konstantnom, oni su već prohodale, blizanci sa Downovim sindromom, teška hipotonija, oni su bili na nogama. Ja sam u njih uložila jedna dobra 3 stana, onako u njihovom stylingu, ja sam to uživala. Oni su u bolnici, ljudi dolazili su, studenti, medicinske sestre, dolazili su svaki put, to mogu ponosno reći, to svi će da kažu, da vide kako su one obučene. Znači, mi nismo bili vani, nego u bolnici. Ja sam njih preslačila po 3-4 put. I ja sam na tu prvu kontrolu, kad sam ih dovela, ja sam isključivo tražila, ne želim tu personu da vidim. Jer kao što si i rekla, to su... To su monstrumi za mene. Evo, ja slobodno kažem, to su čudovišta, to su ljudi koji su polagali neku Hipokratovu zakletvu, razumeš? Koja se kod nas nikako ne poštuje. A ko je toliko boli uvo, razumeš? Boli ih uvo. Ja vidim isto odnos prema, recimo, starijim osobama. Moja mama je starija gospođa, međutim, taj njen um, pa to je bre kakvi, ja više zaboravljam od nje, ona je jedna lucidna žena i dama i gospođa i sve. Jel ti veruješ da se nekad ponašaju kao meni se nešto obraća? Ja kažem, slobodno možete gospođi da se obratite, gospođa nije dementna. Znači, ta vrsta jedna šikaniranja, jedne izblaziranosti. Tako jednog... se i ponašaju. To je bezubra, evo, ne kažem, neko će reći, vidi, ova udarila, ima divnih ljudi, ali da se ne lažemo, to smeće većina treba da leti. Tačno. Da, uhao sam, poludila. Poludila sam. To su stvarno teške teme i to je stvarno današnjica o kojoj se, nažalost, malo priča. Niko to ne priča. Plaše se. O takvim stvarima treba da se priča na desetine i desetine emisija, na stotinu emisija. Da, kada ste vi vidjeli da se ugosti neke roditelje, ali da tu budu prisutni stručnjaci? Nikad to nećete vidjeti, jer to generalno... Da ne govorimo o tretmanu u bolnicama. Da, svaki da. Put kad ne, sam ne. Otišla, skandal da. Sam napravila. Da, to je današnjica to i to je tema prosto koja, tako, ali, tema o kojoj se najmanje priča. Ali izvini, ja hoću da pričam. I to je moje pravo, kao što i tvoje pravo. Pričamo iz ličnog iskustva. Pričamo iz ličnog iskustva. Vjerujte upravo. Mi, 90% ljudi će se pronaći. Da, ali pošto si ti inspiracija, ja ti se izvinjam što sam ti oduzela vreme, ti si inspiracija i gošća i fokus treba da bude na tebi. Ono što je kod meni kod tebe tako fenomenalno je što ti u sve to, što te silne obaveze koje imaš, ti zaista imaš gomilu nekih obaveza. Objavljuješ, obožavam one tvoje klipove kad praviš burek i kažeš neću da se odreknem tog bureka jer neko ti sugeriše kao nemoj, ne ide to u svoj imidž, bla bla, ali ti ne daš taj svoj burek jer ti njega prosto voliš, on je deo tebe, tvog identitete. Ti si kao mala, inače, devojčica od 10 godina prodavala burek čovječe na pijaci. Da. Znači, pazi ti, i ti u svemu tome si doterana, sređena, uvek ono, nokti, frizura, haljine, i vidi se da uživaš u tome, kao i tvoje devojčice imali su na koga, jeli, da se bace. Tako da,
E, to sad jedno pakovanje, pomenula si hejtere, hoću se da oteknemo toga, jer znam da, da ti je to bitno. To su neke stvari koje tebi ne mogu da se oproste. Kako sad ona, molim te, tu ima neku decu tamo, pa se ona tu nešto guzi, pa maše kosom, pa ne znam, oblači haljine, pa ide, pa luduje, pa peva, pa ovo, pa ono. Da. Šta, šta imaš da kažeš o tome? Pa to je... To a da ne zaplačeš. Uživam to, u toj temi. Najviše boli, najviše iritira. Da, ja sam sa nepunih 10 godina... Moji roditelji su, moj deda pokojni, pa, moji roditelji, mi smo na godinama unazad pekari i to je nešto, ja sam porasla u pekari, u brašnu i svemu tome. To je moj san, samo da znaš. Prijavljujem se. Kad dođeš da zajedno mi jesi. Ne, pa prijavljujem se. I to je nešto što ja jako volim. Moji roditelji su jedni iz ponosnih usta, mogu da kažem, jedni časni ljudi, pošteni. Pa vidi se. Koji jako humani, kogod je u našoj pekari pokucao, niko nije otišao gladan kad god nije imao novca. Tako da jako sam ponosna što sam ćerka takve porodice. I kod nas ostavi se torba u auto da se ne umiriš od bureka i ide da se prodaje na pijaci zvanoj Tuški put. Čekaj, izvini, školska torba? Da. Čoč. I onda ideš na pijacu i... Da, u tatino auto. Dok te torba čeka u auto. Da, u tatino auto. I, i to je za mene jedan najljepši period mog života. I dan danas dosta tih ljudi onako sretne mi, prate mi i on kao, jao Saro, moja sa kikicama, onako, i stvarno vazda sam nosila te neke kike i bila sam vazda jako spretna, jako, sve što sam htjela i kao male, ja sam to ostvarila i danas na društvenim mrežama tako neki ljudi koji su onako bitni, pa kao, Saro, baš ti ne ide sad da kao izbacaš te bureke i sve to, ja rekao, nikad. Pazi, ti si napravila kombo fantastično, nikad, ono, nikad, smrtonosni, ono, burek i dobra riba, mislim, nema jače. Nikad, ja to nikad neću prestati da radim, ja bacam kore u vazduh, pravim videla bureke. Videla sam što radiš, i ti su, ludilo, jer... da, ti su da. Videi na stotine hiljada pregleda imaju. Ali znaš što je fenomenalno, što vidjeti se na licu da ti uživaš u tome? Uvijek. Nije to foliranje kao sad će ja malo naš narod. Ono, nikad, da... nikad. Ja to svaki dan kada imam, mene, moj tata pozove, da li možeš danas da me zamijeniš, mogu tata i dođem, tako da jednom, dva put nedeljno, svaki dan ja zamijenim svoga oca ako nisam odsutna, tako da evo zadnja dva dana sam bila u pekari, radila sam, tako da to volim i volim da pomažem svome ocu. A isto tako žene kao, ja, šta će ti kosa kad imaš dva retarda kad si rodila i tako, žene konstantno pokušavaju da me ospore, ali to ne može, jer ja ne bih bila tu gdje sam. Ljudi ne mogu nikako da shvate da sam ja prevazišla prije 14 godina svaku bol, svaki osjećaj. Ja ne znam kako ljudi ne mogu da shvate da mene ne može ništa više da povredi. Niti razvod braka, može trenutno, niti kraj prijateljstva, niti ništa na ovom svijetu. Ja sam povrijeđena prije 14 godina na neki način. I taj osjećaj, ne postoji ništa što me može više povrijediti od toga. Znači, ne postoji, nema granice. Ja ne bih sjedjela ovdje i ne bi me pratilo na stotine hiljada ljudi da ja nisam takva osoba. Ja sam jedna osoba koja će da sasluša i meni je to okej. Ja sam nekad ono, u fazonu bila, ajde blokiraj, ajde ne, sad ne. Ne blokiraš? Jer ti, ne, jer ti kad daš ološima, oni će opet sutra da naprave drugi profil. I oni će konstantno to da rade. Moraju da shvate da i mora, pošto ne postoji adekvatne kazne danas u životu, ti moraš takvim osobama stati na kraj. I ne smiješ odustati. Oni jednu ti 10 poruka, oni jednu ti 50. U stvari, oni sad mene blokiraju. Ne moram ja njih.
To mi je istina. Oni tebe blokiraju. Oni mene. Ja ću da odim. Fenomenalno. Da, ja kažem mom PR-u, šalji poruke sve dok te ne blokira. I moja Kaća šalje poruke sve dok... Jer i ona vodi moje profile i ja. Pa i ona i ja pišemo nekad. Ne možeš. Moraš, ja kažem, vi mi pružate ljubav, ja ću da vam pružim ljubav. Vi ste takvi, ja ću to da vam pružim. Ja sam vaša ogledala. U svom okruženju imam isključivo jedne savršene ljude, jedne savršene saradnike i tu su majke koje imaju djecu sa poteškoćama u razvoju iz mojih udruženja, iz moje škole. Tako da, stvarno komuniciram sa ljudima koji su onako dobri, koji zaslužuju i moju podršku i moju ljubav i ja njihovu i prosto ne smijemo da dozvolimo da nas više u životu troše loši ljudi. Bravo. Ljudi sa lošom energijom, loši ljudi, to ne smijemo da dozvolimo. Jer nam je zapravo i takvo društvo zbog toga. Sve više ćete vidjeti depresivnih žena koje, nažalost, nekad nisu u depresiji zbog sebe, nego zbog drugih ljudi i okoline koje im prave pritisak i, nažalost, to su teme na kojima bi mogla pričati sati. A znaš što je meni interesantno? Meni je, mislim, interesantno, zapravo poražavajuće, da, evo, upotrebila si termin, a to mogu ja isto na svom primjeru da potvrdim, to su žene uglavnom. Da, istina. To je onaj moment koji meni nije jasan. Taj moment mi nije jasan. Znači, šta žena ženi može da uradi? Pa to sunce ti... To je neshvatljivo. A pitam se zašto? Zašto? Ajde, može, nismo svakom simpatični. Neko možda se nije ne dopada problem. Moj Blokiraš. Način govora, razumeš, tvoj, ne znam šta, dozvoljam bre da se ne dobijem. Mogu svima da se dobijem, Bogu hvala da je tako. Isto. Ali sunce ti kad udaraju na decu, pa to je meni, znaš... To je meni i kad se koriste tim nekim najnižim udarcima. Pa oni su shvatili da ne mogu doći do mene. Da. A da se razumijemo, svi smo mi slavi na našu djecu. To je točno. I onda, kada su shvatili da ne mogu doći do mene, onda sada svakodnevno dobijam komentare, crkle da Bog da, bulterijere, gdje čuvaš te bulterijere kada putuješ, onda, tako, razne uvrede koje, vjerujte mi, pregrozno izgovoriti za životinju, a ne za neko biće koje diše. I vidi se, ti se ono što je meni lično, mi je stvarno krivo, vidi se da se iznerviraju te. Uspeju nekako tu Saru koja je stamena, stabilna, koja zna šta hoće, sjajna, oni uspeju neverovatno koliko taj negativan, maliciozan komentar, koliko moći ima. A oni mene ne uspiju toliko da iznerviraju, nego ja želim da javnost zna. Da javnost predstavim šta mi preživljavamo. Da, bravo, i zato da. Ja šerujem te komentare. Da. Znate kako? Imam u okruženju dosta žena koje kaže, jao, kako je moje dijete predivno, prefino, ono, odlično, super, vaspitano. A to isto dijete maltretira drugu djecu. Kako da ne, da. Što preko društvenih mreža, što ovako, što ono. Nemaju pojma pri roditelji ko su im deca. Da, upravo zbog toga mi moramo da kako su ti ružne ćerke, odvratne su, mi se plašimo njih i tako dalje. Tako da... A to deca čuju u stvari od roditelja, razumeš? Pa dete ja sam, neće imati tu reakciju osim... Ja sam osim juče objavila na storiju. Odrasli ljudi nemaju ni malo empatije, nikakve, da. A očekuju da im dijete ima empatiju. Ne može. Bravo. Razumijete? Zato nam se, nažalost, dješavaju ovakve stvari. Tragedije. Kako su se tragedije skoro desile. Mislim, da. To su stvarno tragedije koje će godinama da ostave posljedice na nas, na naše društvo, na naše djecu, na sve. Zato što se preko društvenih mreža, ne samo ovako uživo, dosta širi nasilje. Mm-hmm.
Zato što roditelji nemaju empatiju, a onda nemaju ni djecu. Mm. Misle ako imaju sve, ako su im dali dobro auto, dobar telefon, ako su im djeca... Da su radili sve. Da su radili sve, nažalost ne. Mm. Naravno da je svima nama bitna karijera i uspjeh, meni prvo. Ali isto tako mi je bitno u kakvo će moje dijete, Ina, u kakav će čovjek da izraste. I na jedno jako... Da, to je devojčica tvoja. Da. I osjećajno dijete... Vidjela sam kako plače što je tata bolestan. Znači, mi sjedimo da. I puž je izašao i ona uzela puž i kao, zašto je on sam? Gdje je njegova mama? Mi ćemo da ga usvojimo. Ja, on je čovječ. Sam. Da. Ona je počela da plače. Ina nije puš sam. Da. Puš ima svoju porodicu. On je izašao da prošeta. Mislim, to su vam priče. Onako. Situacije, da. I tako da Ina dosta isto ima probleme sa njenim vršnjacima. To su djeca od 4 godine i oni već pružaju nasilje. Tako da. Jel misliš da će ovako kad... ostaneš sama sa sobom i razmišljaš i to. Da li misliš da će ona imati neki teret danas, sutra, zbog svojih sestara? Kako će biti njen život? Kako razmišljaš o tome? Ina... Uzmi kaficu, draga, molim te. Ina je, kao što sam rekla, danas preživljava sa 4 godine tako užasne stvari, u smislu da smo ih poveli u Luna Park, da su dječaci došli i ona je sjedela sa njih dvije u sredinu, je ona bila na balerini i kad je stala balerina, dječaci su prišli do te njihovog mjesta gdje su one sjedele i izgovorile su ružne riječi za Ildu i Irmu i mi, završilo se sve to i mi ušli u auto i ona stala između siceva onako i kaže mama, ja reko molim Ina, a znaš šta mama, ja reko šta je bilo sreću, ja sam mnogo tužna, ja sam se mnogo tužna i potresla, ja sam mnogo se razočarala. Zašto, Ina, zašto si se, ona sa 4 godine? Pa znaš kako, mama, došli su neke bate kod nas i vređali su moje seke i govorili su im ružne reči. Mama, ja sam mnogo, mnogo sam tužna zbog toga. Ja rekao, Ina, nemoj da plačeš. Te bate su glupe bate, nisu to pametne bate. Oni su to mislili za njih, nisu mislili. Jer ljubav je sve, svako što nešto izgovori, to je on. A kako misliš, mama, da je to on? Ali oni su pričali, a Bibi i Ilda ne pričaju. Pa je upravo to, ljubavi. Nekad je bolje da ne pričaš i da iz sebe ne izlazi iz tebe gadosti i ružne riječi, nego da pričaš, a da si tako pogan i zao. Bibi i Ilda ne mogu da budu ono što je on rekao, jer upravo one ne pričaju ljubavi. I ona je onako stala da se zamislila, onda smo bili na plažu i sad se igra sa nekom djevojčicom, a preko puta te djevojčice su dvije žene. I sad ona njoj viče, ja imam mišiće, ona viče, ja imam mišiće, imam 9 godina i naveli, ja imam 9. I tako da, i ona kaže njoj, ti imaš bolesne sestre. I ona došla kod mene. Mama, jel da Bibi i Ilda nisu bolesne? Oni nemaju temperaturu. Ona misli bolesne, da. U smislu da imaju temperaturu. Mm. Ja rekao, naravno, ljubavi, da ne, nisu bolesne, sve je u redu i tako dalje. Tako da, a ta malecka je čula mamu i tu, naravno, ženu, kako su rekli da je ona žena koja ima bolesne ćerke. Tako da, i ta malecka čula i zato je to Ini rekla. Tako da Ina sa 4 godine ona već preživljava neke jako teške stvari. Ja sam skrenula pažnju vaspitačici u vrtiću da vode računa da ja sam Inu čekala 11 godina i da će Ina imati na neki način težak život, ali da ja to neću dozvoliti i da nemoj da se ponavljaju neke stvari. Na što mi je vaspitačica iz vrtića rekla, pa znate kako, gospođo, bolje da ona sad neke stvari prolazi u vrtiću nego sutra u školu. Ja reko, molim, Bože, da dijete sa 4 godine ima traume. Sa lekara na pedagogi. Ja rekao da dijete ima sa 4 godine strašno. Traume. Ona je sad dijete i ona ne smije da ima nikakve traume. A kad bude ona odrasla, ona će sama znati sa kojim teretom da se nosi. To su idioti, bre. Kako se ne rade neki testovi, nešto, pre nego što zaposliš te ljude? Trebalo bi svi da polažu neke
testove, da idu na ispitivanja, da mislim, strapo ludim kad čujem takve stvari. Tako da, Ini definitivno neće biti lak život. Neće biti lak život zato što prvo, druga djeca su jako ljubomorna na Inu. Kako da ne? Zato što Ina je dijete koji ima sve. I preslatka. Jako lijepa. I baš je lijepa. Jako inteligentna. Da. Moj suprug je nju dobio u 52. godini i onda on sve što ima, pa on ulaže u nju. Vjerujte mi da to je takva ljubav koju može svako djeteta poželi, to što ima ona od njenog oca. Tako da i na jedno paženo, maženo dijete koje onako bukvalno ima sve i naravno da su druga djeca ljubomorna i da će pokušavati na sve načine da je uspore. Svidjelo se nekom to ili ne i ne... Sve potiče od ljubomora. Naravno. Mislim, svidjelo se nekom ili ne i ne zvijezda i na dijete koje je sa 6 mjeseci radilo reklame. Dijete koje... I prava mala TikToker, kako ona džuska. Tako da, da mogu majke da kažu šta god ili ne kažu ništa, ali ja ću nastajati i stojim dan danas. Znate, kao ono lav, onaj jako da. Opasni, iako Lovice. Sam lav u horoskopu. Tako da sve mi majke, stojimo iza naše djece, ali kažem opet, moju djecu neće niko psihički maltretirati, ne daj Bože fizički, ne daj Bože, sad opet kažem. Pokušavali su i mene i psihički i fizički da odspore na sve moguće načine, čak i poslovne, u smislu da ja sa mojim udruženjem predam projekat da urade moj projekat, uopšte ne stigne do to mjesta nekoga neko sakrije. Znači obstruiraju se, da. Da, moj rad, da. Ali dobri ljudi su tu uz mene, da. Tako da mediji su uz mene, da. Ovim putem želim i vama da se zahvalim, jer da nije bilo medija, ja ne bih bila tu gdje jesam, imam fenomenalnu komunikaciju sa svim medijima iz regiona, od Hrvatske, Bosne i Hercegovine, da. Makedonije. Baš si dala dosta intervjua i to je super. I tako da meni mediji jako... I treba jako, da daješ da. I dalje. Nego, samo bi se kratko vratila na Inu. Nekako mi se nameće pitanje samo po sebi ljudsko je, jesi imala možda malo neku zebnjicu dok si bila trudna? Ne. Pa nisi, ne. Evo ovako vam je bilo. To isto da napomenem, jer dosta žena prati tvoju emisiju. Kada sam bila trudna, imala sam jedan jako bezvezni osjećaj svaki put kad bi me žene pitale, jao, trudna si, jel te strah da ćeš opet roditi bolesno dijete? I to otvoreno pitanje? Da, da, da. Mislim, ovo je intervju, jednu pa kao da dođem da te pitam ovako, znaš, da bi mi palo na pamet. Ali trudnicu, mislim, pričamo u da, tom momentu, da, sam ja strašno. Trudna. Mm. Sad je ovo druga, ovo je drugo. Mm-hmm. Ali da vi pitate trudnicu, jel te strah da, rodi, ma, glupost, da ćeš opet bre. Roditi bolesno ili djeta. Znam, jedna što ne priča, ja znam jednu trudnicu, zamisli šta joj se desilo. I onda krene priča negativna, neke takve ljude, potamaniti bez štete po čovečanstvu. E, upravo o tome se radi i moja trudnoća je meni skroz bila laka, super, isto sam na Inu radila da. Cijeli dan, putovala, sve u najboljem redu, ali sam imala problem sa ljubomornim ženama koje su u fazonu, gledaj, ona se udala drugi put pored dvoje bolesne djece. Da. A mi ne možemo ni jednom. A mi ne možemo ni jednom. Veseli je na mene pazio kao na princezu. E, pozdrav za Veska. Da. Meni on super simpatičan, tako da. Da. Vesko je jedan predivan je divan, otac da. I jedna predivna persona, jedan moj najbolji prijatelj. To je super. I tako, i imala sam problem sa ženama. Ja u svojoj glavi nisam imala nikakav problem, zato što ja nisam znala, kao što ti podižeš svoju ćerku, ja da. Tako podižem Ildu i Irmu. Da. Ja nisam znala za bolje. Da. Ja sam znala za to. I one su za mene najnormalnije, najsavršenije. Ja ću vam sada reći jednu istinu. Moja je sad snaha trudna sa trećim djetetom. Da. Snaha od mog mm-hmm. rođenog brata. Ja ću sada ovako da vam kažem, da ona nije uradila ni jedan jedini test. Ma da. Ja joj kažem, snako, daj, molim te. Ona kaže ovako, ne.
što Bog bude rekao. To je pitanje morala, da. To je bilo diskutabilno. Ali u tome su i moj brat i ona. Da. Ja se ne slažem sa tim. Odmah da vam kažem. Mm. Ja se ne slažem i ja joj predlažem i ja imam mogućnosti za sve to. Ona kaže ne. Što Bog bude rekao. Mm. Kaže, mi smo svi mnogo zaboravili na Boga. Moramo malo da ako je Bog tako... To u ovoj emisiji može samo da se pozdravi. I to je živa istina i to je tako i svi znaju da moja snaha Bero nigdje nije išla na kontroli, nije nikad ni sa prvim, ni sa drugim, ni sa trećim. Bogu hvala, da. Da. Ima dvije predivne ćerke i snaha mi je jedna lavica i žena koja jako voli Ildu Irmu, ona u fazonu nije da se ona sad nešto pravi, nego ona kad se ljuti, ona se njima naljuti, ne da. To, i zato je volim. I hoću da kažem da kada sam bila trudna na Inu, nisam uopšte bila skeptična, kažem da ako je Bog odlučio da se nešto desi, desit će se. Da. Onako sam baš uživala u trudnoći, u ljubavi da. I naravno rodila sam čarobnicu Inu. Mogu vam reći i to svaka druga objava je ispod njene slike. Dobila sam je onako baš kakvu sam je zamišljala. Jeste. Najsavršeniju, najljepšu. Kao nagradu na sve. Posle 11 godina. Ina je došla posle 11 godina i stvarno je dar od Boga za sav moj trud, rad i sve ono što ali sam su prišla. Nekako i njih tri kompatibilne. Ja vidim ona kako ona uči sestre da govore, pa da, baš su onako neki trio fantastikus, lepo ih je videti. Da, imali smo onaj period kao jao, kao pazi da ti oni Inu ne uzmu, da ti je nešto ne urade dok je bila beba. Onda ne uzmu iz kreveca da joj se nešto ne desi, kao, to nije istina. Vesko je Ildi Irmi prvi dan kad je Ina izašla iz bolnice, on je njima prvi dan dao nju u ruke da je čuvaju i ona je ono, onako i od toga dana do dan danas ja vam ne mogu opisati tu vezu a kakva je Ina prema bre. Njima i da. Kakve su one prema njoj to se vidi reci mi, jako si aktivna u smislu humanitarnog rada to je nešto što te pokreće mnogo toga si učinila da ljudi ne znaju nešto propratiš, nešto ne propratiš na društvenim mrežama, ne objaviš tačnije. Kakvi su ti planovi? I molim te nešto nam reci o tvom udruženju Ljubav za ljubav. Ti sarađuješ ovde isto u Beogradu sa našim udruženjem. Kako to ide i da li država posvećuje dovoljno pažnje toj priči? Pa ja sam predsjednica prvo sam volontirala 4 godine u prvom udruženju za djecu i omladinu u Crnoj Gori. To je prvo udruženje koje sada već traje 25 godina. Prvo sam volontirala tu, a zatim kasnije sam 2018. godine otvorila prvo udruženje za djecu i omladinu sa Downovim sindromom u Crnoj Gori. Udruženje se zove, kao što si rekla, Ljubav za ljubav. I uradili smo velike regionalne projekte u kom su bili uključena djeca iz cijelog regiona. Zatim sam postala predstavnik federacije Down, u kojoj spada 16 evropskih zemalja. I tu sam bila jako aktivna. Moje udruženje ima sklopljen ugovor sa 22 organizacije širom regiona, između ostalog i sa vašom, sa Down Center Beograd. Takođe, ono što želim da kažem, da smo imali podršku i od Aleksandra Šapića i njegove fondacije. Čovjek je prepoznao moj trud, rad i bio nas je podržao. Tako da konstantno imamo podršku, ajde da kažem, od jako bitnih ljudi. Što se tiče lično države, ne, nijedan projekat mi nije prošao. Uglavnom, pa to je baš veliki, veliki dislike, ovako da pokažem stvar. Moje udruženje nema prostorije. Da. Ja sam, dok sam bila u mogućnosti, sama plaćala prostorije. Međutim,
kao što znate da sam tada izgubila svoj profil koji ima 180... To bi su dva puta rušili profil. Da, koji ima 180.000 pratioca. A znam kolike su muke da se stekne. I onda nisam mogla više to da plaćam, tako da dan danas radimo od kuće. Humanitarnim radom se bavim dugo, preko 10 godina. To je nešto što volim, smatram da je to moja misija ovdje da. Na ovoj zemlji. Da. I zaključili smo da više, tu se više ne postavlja pitanje da li ti to hoćeš ili nećeš, to je prosto tvoja misija, to si ti. To je tvoj pečat neki, ti ne možeš da pobegneš od toga, nekako ne, ti ljudi... Ne, i ne možete da odustanete, ti možeš, počela si time da se baviš, sad kao neko kad vam se obrati za pomoć kaže, e, ja izvini, ja više ne radim to. Da. Mislim, to ne. Ne jer onda ti, to u posvijestu, a što ako nisam pomogla ovim ljudima, šta? I da. Prosto to te jede i ne može. Prosto si ušla u toj misiji, tu si misiju da. Uzela... na svojim leđima. Znaš šta, vidjela sam stvarno, baš sam kod tebe vidjela neke klipove i zaista, zaista koliko smo mi razmaženi. Znaš, kad ti vidiš tu neku dečicu pa evo ja koja sad žive bez igde ičega i to je svaka ti čast stvar. Mi smo skoro to jednoj porodici Vukosavljević kupili kuću. Da. Oni su živjeli u prostoriji gdje nema ni WC ni ništa. Opremamo je sada, kupili smo im auto. Ja sada idem posle vaše emisije ovdje 80 kilometara od vas u nekom selu. U tom selu živi samohrani otac koji ima ćerkicu sa Downovim sindromom. Da. Supruga ga je napustila tokom noći, samo uzela stvari i poštila. Ostavila dete i njega. Dete je ostavila kad je ćerkica Anđela imala 5 godina. Halo. I danas, sjutra je polumatura, ja idem danas da joj odnesem haljinu i svašta nešto, neke poklone i obećala sam da će joj biti tetka do kraja života, onu koju nema. Da. Zato što je taj otac sam, jedva čekam da ih upoznam, tako da ja sam tu nekako za te zaboravljene ljude, zaboravljene od države, od okoline. Svi mi možemo doći u nekom momentu da nam je potrebna pomoć. Tako da trudit ću se sve što, dok budem mogla imala snage da usrećim sve ljude kojima je to potrebno. Ja stvarno još imam ovo pitanje, kada Sara Bero spava? Kada ti spava, žena? Ja ću reći pogledaj. Znaš zašto? Samo da kažem gledaocima. Čule smo se noćas, dopisivali, kaže, kasno sam došla, molim te, ajmo malo, reko, nema problema, naspavi se, ideš sada, kad spavaš, ja bi pala, znači, ne bi znala za sebe uopšte. Pa, uopšte je poznato svim ljudima koji me prate godinama unazad da ja jako slabo spavam i kažem da je... Pazi, genijalni ljudi malo spavaju. Spavanje je, po meni, gubljenje vremena. Gubljenje vremena, da. I smatram... Ako duže spavam, da ću nešto propustiti i onako dok spavam, pa se onako budim, ono, da li se nešto desilo? Jel se hvataš za telefon? Da. I mi smatram da se uvijek nešto, dok ja spavam, da će se uvijek nešto desiti, da sam nešto propustila. Meni kažu ljudi da to nije zdravo za organizam i tako dalje. Ja smatram da je moj organizam tako navikao. Moj je kraj uzglavlje, samo da znaš. Ali dobro, dobro. To je još par godina, naravno, ja tražim svoju mirnu luku i to će vremenom sigurno postati malo drugačije. Dobro, ali Boga mi ti uspeš sve nekako. Nije to baš... Pa ona muzikica, ona atmosferica. Da, da, da. To da. Mi se sviđa, znaš, zato što si životna. Nije, mi sad ovde pričamo o ovoj tvojoj altruističnoj strani, ali ti si i bekrija, što bi se reklo. Da, da, i tekako, ja volim. Da. Volim, ja sam neko ko neće spavati, da. Ali će izgledati u fulu. Inače, ovim putem želim da pozdravim moje žene koje brinu o mom izgledu. Cure koje rade nokte, mom frizer, svaka čast. Mi radimo u 4, u 5 ujutro. Za mene uvijek termina. Da. Ja sad sam radila one neke elektrostimulacije. Žena koja ima bebu od godinu dana, aha, ona dođe u 1 da mi odradi tretman. Ozbiljno. U 1. Pa, ja sam je to dobar taj tretman? Da. Ja nešto razmišljam. Da. Obavezno, da. To je kao da si uradila 3 treninga, da. Tako nešto. I to nešto... je jako, jako dobro za, i za stimulaciju mišića. I onda ja zovnem, ona u 1 dođe i to nimalo blizu nije. Da. Tako da imam moje... Pa volite. Predivne, da, žene da. I moj tim koji onako uz mene i
kad treba i da se izađe, sad nažalost slabije izlazim jer imam jako puno posla, da. Knjigu sam završila. E, to hoću sve, ali čuvam ono kao jagodicu. Jel se knjiga obeležena, je li tako? Da. Da, knjige... Kad možemo da očekujemo knjigu? Pa, i hoće li biti neka promocija? Naravno, da, to, naravno. Molim te. Ovdje, pa, molim Beograd te. Je moj. Jel tako? Da. Pa da. Da. Divni su ljudi. Ja sam imala i predavanje na Novom Beogradu, defektološki fakultet je bio tu i onako jedni predivni ljudi, tako da generalno, ja sam djevojčice liječila jako dugo ovdje kod vas. Da, bila si 2 godine. Da, i ja volim Beograd, ako vam kažem da nikad u životu nisam doživjela nijedno negativno iskustvo, to vam je živa istina. Da. Dobro, to je lepo čuti. Da ti to je stvarno to, tako, da. I tad nisam bila Sara Bero, niti sam bila poznata, ali su me ljudi voljeli, da. I onako volim Beograd, uvijek mu se vraćam, gradiš, naravno da će ovaj promocija biti. A kad knjiga otprilike je na jesen? Da. Pretpostavljam sad ide leto, pa da, ljudi ovo nisu vrijeme, tu. Da. Ali eto, da. Nadam se da... E, to će da bude hit, da ti kažem. Tu ima sve ono što u medije nikad nije bilo. Jel' tako? Da. Pa majko mu, što sad nešto ovde nisi rekla? Šalim pa, se. Pa kako, pa moraš rekla prva si, da imaš promociju. Moram prva, pa tako je, da. Ja dolazim na promociju, pozvala me ti, ne pozvala, eto mene. Ne, u prvom posla. Sam redu, jedva čekam. Ja sam jako ponosna što sam te upoznala i prosto volim takve žene u sebe. Joj, hvala. Žena treba da bude ženi podrška i da popravi žena ženi krunu kada vidi da joj se iskrivila, a ne da joj struši, da joj padne, tako da volim žene koje onako su, koji su borci, koji rade, koji se trude. Saro, mnogo ti hvala što si bila moja gošća, ali nemaš pojma, evo sad ću da budem sebično, koliki si meni plezir učinila. A o gledaocima već da ne govorim, uživala sam u ovom razgovoru, uvek si dobrodošla kod mene, nadam se da ćemo se i u dolje u Crnoj Gori družiti. Obavezno, sad je sezona bi kod nas. E, ja moram da ti kažem, ja sam veliki fan Kotora i najljepši pozdravljam grad. Sve moje drage tamo najljepši u Kotoru. Najljepši grad. Najljepši grad, obožavam ga i volim Crnu Goru. I inače moji su poreklom sa Cetinja, samo da znaš. A ja sam na Cetinje rođena. Tako je. Tako da, hvala ti puno. Zato smo se i tu našle. Zato smo se nekako ukačile. Puno ti hvala, želim ti uspeh u svemu. Znači, čega god da se dohvatiš, ni ne sumnjam u to. I moram da ti kažem na kraju da mnogo izljubiš svoje devojčice, da ih izgrliš od mene. Sljedeći samo... put smo ovdje sa njima zajedno. E, nadam se, družimo se. Hvala puno. Puno ti hvala. Evo, ovo je bila još jedna inspiracija sa malo genijalnom Sarom Berom, nema tu šta više da dodajem. Družimo se u sljedećoj emisiji, budite mi dobri.